Ti kože. Ti kože. Šta ima koza? Dete. Šta ima još? Jogu. Rogove. Tu je uši. Tu se uši. Tu je glava. Tu je glava. A jel ima mleko? A. Gde? Mleko. Tu je mleko. Pa ne. Neću. A gde ti voz? Ne znam. Tu je voz. A ko vozi voz? Ja. Ti voziš. Ja tu. Ti tu. Tu tata. Tu tata. I ko se još vozi s nama? Mama. I ko još? Jaja. I ko još? Jaja. I deda. Deda. A gde ti koza? Evo.